Želiš da dodaš? Pa nisi ni čula kraj, ali nema veze. A ima? Da te ostavimo za posle malo. Da te ostavimo malo za posle. Šta za sada posle? Ćemo da otkrijemo ko je izglasan. Da dodam još, pošto će biti među prva tri ona. Eto, ne znam, neka malo živite to. U neznanju, ali bar kratko. Nema veze. Ide sa punim džepom para, a ovi ostali neka se bakanišu ovde i neka rade šta hoće. Svake emisije... Za drugari, šta mislite koje je treće mesto? Čega? Ko je folirant broj 3 od svih za drugare? Hm? Zola? Što Zola? Eee... Jel visoki ili dragi pek? Ajde malo da pomozi, jel muško ili žensko, Ivana? Što Zola, zato što je od uvek od kako... Samo da vidim koga bih mogla da podigam. Do današnjeg dana. Zato. Ako Zana bude na trećem mjestu, hvala mi vera. Ali ja se nikad ne slažem sa gledalcima. Evo podići ću Milicu Veselinović. Stvarno Veselinović, ajde. Šta mislite, ko je? Svi misle da je Bilal, Milice, šta ti misliš? Pa nisam razmišljala, Ivana, iskreno da ti kažem. Za koga si rekla da je krpa? Pa daj čutite malo, sada iskoli. Da vuče krpe sa sobom. Ne, za koga si rekla da je ta krpa koja se Maja vuče? Maja Marinković. Maja Marinković je folirant broj 3 u Beloj kući izglasan od strane gledalaca. Šta misliš zašto? Tiho! Dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledalcima. Divni gledalci. Tako je. Pa, iskreno, ja za Maju to ne mislim, jer ona transparentno radi neke stvari. Ona transparentno kaže da voli Filipa, da je zaljubljena u njega i da je spremna da se ponižava. Nema granicu u svemu tome i to je svima nama transparentno rekla. Tako da, možda u nekim drugim odnosima i možda u odnosu sa Bilalom. Dok je bila, kada je pričala da je zaljubljena, sve vreme je očekivala Filipa, dozivala ga je, jedino to... U tom odnosu mogu da kažem, sa Janjušem ne bih ni da spominjem jer ta priča ne postoji, niti ja vidim da tu ima nešto između njih dvoje, pogotovo sa Janjuševe strane i to je sve, jedino u odnosu sa Bilalom. Misliš da su je izglasali zbog njenog odnosa sa Bilalom što je lagala da ga je volala, da, plakala? Da, i za stolom kada je bila njihova tema, u nekim trenucima ona namigne voditelju, vi znate šta je u njenoj glavi. Tako da, jedino zbog odnosa sa Bilalom. Milice, ti si na četvrtom mestu. Pa drago mi je... Ali eto, Maja ispred tebe, tvoja suparnica. Da, drago mi je što gledalci misle za sebe, za mene da sam folirant. Misliš da je isto zbog odnosa sa... Ljudi! Šta vam je? Misliš da su tebe izglasali na četvrtom mestu zbog odnosa sa Bilalom takođe? Ne, to nije zbog odnosa sa Bilalom. Generalno, moje učešće ove ljudi, godine... Ljudi, samo ko priča. Gledaocima deluje kao da sam tolerant, jer baš ja ne... Jer ja nisu očekivali... Rodni! Pričaj, Milice. Nisu očekivali sve ovo od mene ove godine, tako da... A čekaj, ne misliš da si ti folirant izglasana na četvrtom mjestu zbog toga što ustaješ ovde, plačeš kako treba da ti veruju da voliš Bilala, a završiš sa tajem ispod jorgana? Ja sam isto, jako si slušala intervju sinoć kod Đedovića, mislim da je tu... Svima sve jasno, tako da zbog odnosa sa Bilalom sigurno nije. Kako? Rekla si da si zaljubljena u Bilala, ovde ustajala, bunila se, eto, ne verujete mi, zaljubljena sam u Bilala, a bacuješ se sa njim ispod jorgana, a lažeš da je bio samo poljubac. Okej, ja se ne slažem sa tim, ja mislim da gledalci sve ovo ove godine nisu očekivali od mene, zbog toga smatruju da sam ja folirant, što mi je negde... Čekaj, nisi folirant za Maju, Lice, kažu da niste imali ništa, a bačarila si se. Što mi je negde i drago, tako da... To je to što se tiče mene, zaslužno sam možda negde na četvrtom mestu i to je sve, prihvatam i to je to. Ustala si ovde, Milice, pre neko veče, ne mogu setim koja je tačna emisija bila, malo mi se pobrkalo, ali si bila baš besna, iako ti niko nije napao. Eto, sviđa mi se Bilal, ne morate da mi verujete, on mi se sviđa, misle što hoćete, ja sam najgora, a niko ti nije rekao da se najgora. Pa ne, najbolje da sam bila intimna i da sam se družila sa... Ispod jorgana završila, vaćarili si, Maja te u lice pita, Majo, reci me šta je bilo, ste vaćarili, ti kažeš ne. Najbolje da sam ja bila sa dečkom koji mi se ne sviđa, intimna, i radila i sve sebi dopustila, bez obzira što nismo ozvaničili ništa, ja sam sebi to dopustila, ja ne znam kako mogu da budem intimno sa dečkom koji mi se ne sviđa i koji me ne privlači. Pa ti se sviđa Filip ili Bilal?
Niko, sama za sebe sam ovde. Ali ovo, da, ovo nije nikakav šahmat, ovo je glupost. Nije šahmat, neke glupost, prosto... Rekla si ti se sviđa, Bilala završila sa carim ispod Jorgana. Ne želim da se izjašnjavam, niko mi se sviđa, ni da li imam emocije. Meni ovo vređa inteligenciju, izvoli makrano. Pričaju istinu, ali a ovdje uče namerno nas i tebe da laži. Ne namerno, šta je to? Ali Milice, saslušaj me, nemate poente što se vadite na Marka Đedovića. Zato i mi u svim kućima skomentarišemo i ljutite se. Ako vi dođete u emisije koje služe da demantujete, da pričate istinu, da imate šta da kažete, vodite ti da šansu, ti kažeš neću, ne zanima me, a ću da odem. Sad si malo pre rekla kao Đedović i svi napolju znaju. Ja sam sinoć na intervju isto spomenula da se ja... Vezano za Bilala, isto stojim pri onome što sam rekla na nominacijama. I to je tako. Milice, pusti nominacije, pusti intervjue. Pa ne mogu da pustim jer sam ja na nominacijama pričala o dečku koji mi se sviđa, s kojim sam imala nešto. Čekaj, to je sve. Sačekajte! Milice, jel ti se sviđa Bilal? Da. Kako možeš da se vaćariš sa Filipom? Ja ne mogu da kažem da mi se dečko s kojim sam imala nešto, s kojim sam bila intimna, provodila vremena, nisam, ne sviđa mi se da sam hladna i ravnodušna prema tome. A Filip? Ali isto tako, Filip i ja smo i tekako pričali o tom našem odnosu, Filip i ja smo pričali da se, pričali smo o tome da se družimo, da budemo okej, ja ne želim ni to druženje i on i ja, baš zbog Maje... Filip je o tebi priča! Baš zbog odnosa sa Majom... I Maju i o tebi! Baš zbog odnosa sa Majom i ne prija i to druženje, zato što smo videli šta se desilo kada smo oni i ja otišli zajedno na cigaretu, tako da meni to ne prija, tu tenziju ne želim. Milice, ja uklin ti u ploču, ko ti se sviđa, Bilal ili car? Mar, brzo! Brzo! Niko mi se ne... Kako niko kad se... Ja ti kažem, i mene boli kurac. I ja ti kažem, pipi mi ruku. Ja ti kažem, ti mene provociraš ceo dan. Ceo dan. Ti mene. I onda mi prosiš kad se ne vidi gdje. Ja foliran ti nisam. Odi se objašnjaj. Ti kažeš da su gledalci sve u pravu. Evo i gledalci. Ha, jebi ga. Kad ti postave pitanje koje ti paše. To i ti radiš. Ti je bio pušten klip gdje sve nas ubeđivali tebe kao voditelj. Što sam ti pričao, pitao te kruha. I zagljuje te. Da unosiš dezinformacije, da se nije j. Čim kaže da ih se ne sviđa, kako je mogla, ovom je pušila, s ovom se jebala kad moram da budem prosta, a ne sviđaju joj se. A sviđa mi se, ja sam Miljana, to je rekla. Onda je najveća kurva, onda i Marku DNK neka popušio. Miljana, saslušaj me. Ja sam to je rekla, naravno da mi se sviđa i da me privlači dečko s kojim se bila intimna. Rekla si Ivani pre 10 sekundi, niko mi se ne sviđa i cela. Ja sam videla, na primer, da posle razgovora sa Filipom je meni bilo loše, da sam se osjećala možda negde krivom, jer je on bio u izolaciji. Samim tim to sve govori. Ja ti se kurim, ti toliko okolišaš da ja tebe ništa ne razumem. Ja ne direktniju osobu nikad nisam. Ja te lepo pitam, jel ti se sviđa Bilal ili jel ti se sviđa Filip? Sviđa mi se Bilal. Pa kako se da se vaćariš sa Filipom? Ja sam osetila posle tim, posle razgovora sa Filipom, sam osetila da sam negde ja kriva i da je meni bilo glupo i ja sam se osjećala loše. Posle razgovora ili posle seksa? Kog seksa? Kog seksa? Šta si imala sa Filipom u rehabilitaciji? Seks smo imali. Šta ste imali? Ok, imali sam i seks. Ne, pitam te šta ste imali. A daj, Miljana, mi smo pričali ispod Jorgana, nismo čak cijeli ni bili pokriveni. Mačali ste se! Ok, imali smo zagrljaj. Minimum! Neki minimum, dalje maksimum, ne zanima me. Ja sam se izjasnila za ovog dečka i sinoć, evo i sada vam kažem. I to je sve, prosto ne želim ni na jednu ni na drugu stranu da idem zbog sebe. Zato što te neće ni jedan ni drugi. Jer ja sam više... Želi na sredinu. Dobro, Miljana, neki je tako. Neki je tako da me neće. Pa onda ustani i kaži, isponižavala sam se, sviđali su mi se obojice, ovom sam pušila iz strasti, s ovim sam se vaćarila iz strasti, jebi ga, neću me, ne poštuju me, neću više da se ponižavam. Miljana, dobro, okej, ja shvatam, sad nema razlike između tebe i mene. Ja sam to prihvatila. Diametralna razlika, ti pušiš. Dobro, okej. Ti pušiš i noga u dupe. Jebu te i noga u dupe, razumeš? Hvala, Miljana, ja to prihvatam jer sam ja izabrala taj put. Što je Maja jednom rekla pametnu rečenicu, neću da ih citiram sada. Ti, da ti nije mensura bilo prošle sezone. Dobro, ja to prihvatam! Svi su te me ličali i gledali kao ikonu. A mensurova rečenica je bila ovde. Živi bili pa videli sledeće sezone kad ne budem ušao ja, kad bude ušla ona, razvlačit će je kao krpu. Evo, jeste! Biće najveća dronpulja. Dobro, Miljana, jeste! Ne možeš da porediš sebe i mene,
jer ti i ja nismo... Ti ja smo Bogiše Širđija. A ti si se sad uznemirila više nego ja. Ti i ja smo Bogiše Širđija, da. Ovdje jesmo. Laži i foliranja, očigledno gledaoci stavljaju isti koš laži i foliranje i zato je izglasana za foliranta. Jer je sada rekla, ne sviđa mi se ni jedan, a ja ne znam što onda Marku DNK kad moram da budem prosta i vulgarna ne popuši, ne sviđa mi se šta. Tako da ne mogu da dozvolim, izvini što sam malo gruba, neka si, pa kad tvoje, mi neko vređe inteligenciju i kad mi mozak turira i vređe inteligenciju i uzastopno to radi, i uzastopno čutim, i uzastopno pravi budalama sve, a ona je najveća budala. Opet bi bušila Bilalu da hoće, opet bi jebao Filip da hoće. Ivana, ja sam sve to prihvatila, stojim iza toga. Ja kažem da se ja loše osjećam zbog toga što sam uradila, jer očigledno postoji nešto. To si rekla i moj majke za Bilala, da se loše osjećaš, da se osjećaš kao krpa. Što si mu pušila, pa si onda brže bolje otišla u rehabilitaciju. I šta sam tamo radila? I uradila isto. I meni majka kaže, Milica to namerno radi. Ja kažem, ako namerno radi, dobro, okay, da pravi najveću buksetinu od tebe, ako zarad tako isto treba da saslušaš svoju majku kad im debi deli savete. I to je sve. Isto tako poslušaj Mariju kad im debi deli savete, ne samo za mene da je slušala. Poslušala. Ajde, vidjet ćemo sutra u pola šest kad se ugaše svetlo u izolaciji. Meni mama kaže, Milica to namjerno radi. Kritikuje moja mama za Bilala, ja i kažem svašta. Ona kaže, da, u pravu si. Sutradan odu u rehabilitaciju. Ja kažem, mama, šta radi ova Milica? Kaže, namjerno radi zarad pitanja i klipova. Pa ako možeš zarad klipova i pitanja da radiš to, pa onda kaže, sviđaju mi se. Ne mogu da kažem da mi se sviđaju. Ne smem zbog Maje, Bilal me neće i to ne možeš da kažem da ti se sviđaju. A sviđa ti se da mu pušiš kurac. Kako da kažem kad to nije tako? A sviđa ti se da mu pušiš kurac. A kurac njegov ti se sviđa. Jel ti se sviđa Bilalom kurac? Ako ti se on ne sviđa, kurac ti se sviđa. Pa sad ti rekao da ti se ne sviđa. I šta sad ja trebam da kažem da kurva sam, da najgora sam? Ne, samo kažeš sviđa mi se bilo, ali završiš s njim u poseljeni s Filipom. Kaži da ti se ne sviđa. I dođe Maja, pitate otvoreno, Milice, reci mi ako je bilo, ti kažeš ne. Ne, najbolje da ću da je isprovociram i da sebi dozvolim ono što sam i pre četiri meseca. Pa onda se ne vaćališ s mom kofinskim malom luda. Sad se pričala smo, on Filip i ja imali seks. Ti se toliko gliniš i plačiš od Maja. Pa njemu napadi na mene, ja sam rekla da se vaćarili i vini mu. A ona je priznala poljubac kod Jedovića. A za stolom ne smaš da ustaniš i kažeš. Hvala, izvoli, matora. Kako da ne? Ja sam vidi Boga ti. Sa Milicom provodim u poslednje vreme tu vreme i sa Šarmen. I sada Milica mi priča generalno ovu situaciju. Došli smo do toga da je savjetujemo kako sa Bilalom šta. U jednom trenutku, ona, pošto mi priča, naravno da neću reći šta, od prilike razgovora sa Filipom, i mi je sad pitamo, ja i Šarmenu joj objašnjamo da je Filip takav, da neće da je priča, da je sve ono što Filip generalno priča, ne ona hoće. Ne, Filip i ja smo pričali o tome da nemamo takav odnos da budemo... Sinoć smo pričale! Sinoć, sačekaj, na tvom krevetu smo pričale o tome i o celoj situaciji. Zato sam je danas navela, ja sam je navela. Imam osjećaj da mene koriste ljudi da plasiraju priču koja im u datom trenutku odgovara. Da bi izašlo u etar. A gledaj, onda se usko je povezano to poliranca, kako kažu oni popularno, igranjem realitija. Zato što toliko se zagovnaju u tim svojim... Ja sam rekla Milici, ne opravdavam te, sve ono što je rekao Janjuš, sve što priče. Ali ako je već tako, onda ustaneš i budeš svoj. Ma kažeš, sviđa mi se njih dvojica. Slušaj. Pa radi što hoće. Sviđa mi se jedan i drugi, uhvatilo me je to. Tako je, slobodna sam devojka, hoću da budem tako i tako. E tako je, iskrenost je bitna. I onda se pomiriš sa tim da će postojati ljudi koji će negativno da komentarišu i pozitivno. Matora, mene... Samo sekunda, samo me saslušaj. Ko što Bilal, Filip, ja... Nije to lepo što mi radimo, ali ustanemo, kažemo, pa neko će kaže iskreno su, neko će kaže, alo, vi ponižavate devojke ili ovako i onako radite. Matora, ja nemam problem s komentarisanjem i kako ćeš to da me komentariše? Ivana je rekla. Imam problem sama sa sobom, a isto tako sam... Kako nemaš problem kad ti novinari postavljaju onakva pitanja dve nedelje za redom, a imaš problem kad ti ukućani kažu ono što misle, na primjer, ja? Ne, ja s ukućanima nemam problem, ali ti ukućani, kada mene komentarišu, se ponašaju kao da su oni presveti, kao da sam ja ovde najgora. Nego se ponašaju zato što muljaš i petljaš, samo zbog toga. A opet, s druge strane, negde okej mi je što me tako komentariše, jer kapiram da ovakve stvari od mene nisu očekivali. Okej, Ivana, ja samo hoću da kažem Milici da je za mene kad... Miljana, molim te, pa pričam. Zavoj, ja sam čovjeka doludila da i svašta kaže. A dobro, mogu samo da, ljudi, kad povijesim ton, bespotrebno mi pukla srce. Ajde ovako, jedan po jedan. Već su mi modra usta, bespotrebno. Jebe mi
polako, matora, izvoli. Sačekaj! Smatram da za mene je poražavajuće, bez obzira što te možda to ne tangira, mene bi tangiralo da mi neko kaže da sam polerant. Sve da ne znam, da ustaneš, to što hoćeš da odaš utisak dostojanstva u principalne osobe, nešto, ne trebaš u ovim situacijama. U ovim situacijama baš trebaš da kažeš, alo Bože, krivo mi je što ovo radim. Ivana, mene baš briga. Pa ja nije me baš tako... briga, matora, ja pričam. Ako si rekla, saslušaj me, počela si tako rečenicu. Onda očigledno ti pričaš ono što ne misliš ili se lepo ne izražavaš. Što se tiče Maje, apsolutno u odnosu gde sam ja bila, gde su mi stizala pitanja, gde me je Bilal sam se svađala na krvi nož, sama sebi je jamu kopala. Kad su je svi ovde komentarisali, kad su je govorili, Majo, nemoj to, ja hoću. Dozivaš Filipa, vidi se napolju. Dozivaš čorbu, dozivaš sve, a praviš svadbu. Pričaš sa mnom u hotelu, onda mene stavljaš u neprijatnu situaciju da ja hoću da vas razbucam. Naravno da ljudi to gledaju kao poliraž. Naravno da ako priznaš da si plakao onako za nekim, pa što oni očekuju? Ne razumem. Ko što prošle godine sam ja pravila sranja, naravno, nije mi prijalo. Ja sam se konfrontirala sa osobama, naravno ti ne prije kad čuješ takvu stvar. Ali sam radila užasne stvari koje nisu za pohval. Maja je definitivno sve ovde ljude iz polja ubedila da ona toliko voli Bilala. Ona je toliko plakala. Da. Na kraju... I onda gledi ovo, a najveće... Šta? Da. Pa šta onda problem? Ne, pa komentarišemo samo izbor. Izvoli, matora, pričaj. Ali Ivana, možemo da komentarišemo? Naravno, zato se i tu. Pita Ivana zbog čega mislimo da je to tako. Ja mislim zbog toga. Što se tiče Filipa Cara, tu nema ona nešto puno pretrano foleraže. Ali i ostali odnosi u kući. Ja mogu da ti dam glavu. Evo, sada verujem da ona ne misli za slađu da je prijatelj. To mogu, Maja nije ljudi luda osoba. Maja samo zna i to što ljudi misle da je koriste Maju za kadar, ne koriste. To Maja odgovara. Pa Maja zna sve bre, svaki ćošak, svaku kameru na pamet, sve živo. Maja nije glupa. Nije Maja vrano. Je jedino u odnosu sa Filipom, ispada tu i ovim. Ali na šta je najveće? Što su ovom... Hoćeš da kažeš da Maja ima drugove od kojih uvijek ima neku korist. Tako je, ko što je imala od Jelene Golubović. Tako je. Apsolutno. Ona je u ovom realitiju toliko degradirala sebe, što je sastavila tu ekipu, lažne mame, pičke materine, svega. Maj to ne treba. Ali mora se odati priznanje za to. Da manipulišeš takvim mozgovima. Au, pa ne bih baš rekla, ali hoću da ti kažem, Ivana, da smatram za Maju. Sve ono što je pokazala u prošlim realitijima, sve, nekako imam osjećaj da se toliko pogubila da joj više ništa nije važno ovdje. Ništa. Tako da ja bih voljela da ova tri mjeseca nekako se urazumi, ako može, za bilo šta, mada to ne menja. I svako ko bilo šta, verujte mi, to pričam ljudima jer znam, jer ja sam neko ko već živi bukvalno u realitiju. Ne može ništa da se opere. Sve se pamti. I snimak pre 10 godina, i snimak pre 2 godine, ne može niko da te opere. Ali teško će da se iščupaju posle izgovana, ko što, znaš, kao sad, matora došla, nema ovo, ono, pa prošla godina se zaboravila. Ne, nije. Tako da se teše lažno sa tim i nikome ne može da laska da ponese ovu titulu. Ja, mene ne bi bilo dobro. Ja ne bi bilo dobro. Marko Marković, izvoli, možda bi prokomentarišiš. Ja sam htio četvrto mjesto da prokomentiram. Izvoli, slobodno. Milica je četvrto mjesto. Da, naravno da bih prokomentarisao četvrto mjesto. Pa Ivana, u pravu su ljudi kad kažu ovo, naravno da je apsurdno da se sve izjabila. Ja bih se na to nadovezao jer kad sam ja s njom pričao prije nekih 4-5 mjeseci, baš smo tu sjedili i pričali. I nešto smo dotakli se bili Bilal, ali ja kažem da se tebe on sviđao fizički, ja najnormalnije moguće bez jedne jedine emocije. Kaže, niđe veze sa životom, kaže, ja ne bi ga pogledala u život. I onda dođe vrijeme da ona završi sa njim. Završi sa njim, sviđa se on, Filipe zovne u reha, pođe sa njim. Plakala je vamo na krevet dvije nedelje, u isto vrijeme govorila matoroj, plakala za mnom, govorila matoroj za Filipe da čeka da uđe. Po meni totalni folerant. Ja ne bi imala ništa protiv, ne ja, nego generalno mislim...